Pa, jako interesantno. Naravno, ovo nije replika, jer nema čemu da se replicira bez obzira na volumen onoga što smo videli, a manje čuli. Ali, ako hoćete da vas podsjetim, šta je radila vlast u vreme kad sam ja imao odgovornost vlasti? To je bilo od novembra 2000. godine do početka marta 2004. godine. Znači, prva, druga i 2003. godina. U to vreme je javni dug Srbije smanjen, slušajte me sad dobro, pišite, za 10 milijardi evra. U to vreme vraćeni su svi dugovi koji su vaše starije kolege, razarači Srbije, uništivači Srbije, ljudi koji su krivi za nekoliko stotina hiljada mrtvih ljudi, su tada vraćene. Tada je broj zaposlenih ljudi u srpskoj privredi bio veći nego što je danas. Znači, proverite, kraj 2003. godine, veći nego danas. Tada su završene sve privatizacije koje su bile apsolutno čiste, zakonite i korisne. Ako mi ne verujete, pitajte sadašnjeg ministra finansije ovog vašeg malog, jer je on tada bio zadužen za privatizaciju u Agenciji za privatizaciju. I on mi je garant da je sve bilo čisto. Ako nešto nije bilo čisto, on je kriv. Ako je nešto čisto, ja sam zaslužan. Šalim se, naravno. Ali blizu je toga. Krajem 2003. godine o vrednosti te tadašnje vlasti, osim toga što su penzioneri dobili dugove, dobili pet puta veće penzije nego godinu dana pre toga, desilo se i to da jedna strana valuta koja se zove evro tada vredela 67 dinara. Znači, skoro upola manje nego što vredi sada. I to govori o vama. A to šta ste vi i sa kim ste radili posle 2004. godine, ko vas je napravio, ko vas je GMO promenio, to mene ne interesuje. Ja sam bio van politike od 2004. do 2012. godine, dok se zlo u pravom obliku nije ponovo vratilo i tada sam počeo ponovo da se angažujem. Naravno, slažem se sa vama da je rejting moje stranke koju ja vodim i njeni rezultati na izborima su drastično manji nego što su vaši rezultati, ali verujte, i Hitler je imao odlične rezultate u Nemačkoj pred početak Drugog svetskog rata. Gospodine Živkoviću, sledeći put ako budete počeli da veličate životno delo Hitlera, dobit ćete opomenu. Ne, ja sam odlično razumeo. I sada vam izričem opomenu. Zbog dobacivanja.